Dnevni horoskop, 16. dan juna 2024. Ovan, mnogo će biti lakše nego inače ako ne očekujete ni od koga podršku i sami donosite odluke i postupate. Možda će biti više briga nego što ste očekivali, ali se na putu neće pojaviti nepremostive prepreke, naći ćete način da postignete željeni rezultat. Ako za ovaj dan planirate neke važne sastanke, pokušajte da se pravilno pripremite za njih, ne računajte na svoju sposobnost da odmah očarate nove poznanike. Ostavit ćete dobar utisak, ali bit će potrebno truda. Posao. Danas vam neće biti lako da shvatite zašto se od vas traži da obavljate određene radne obaveze, ali ćete ipak morati da ih ispunjavate. Zato što se o naredbama pretpostavljenih, po pravilu, ne raspravlja. Ako odlučite da razgovarate, posljedice mogu biti najneprijatnije i nepredvidive. Zdravlje. Različite vrste treninga mogu biti zanimljive. Ljubav. Danas vam je možda teško da se složite sa predmetom vaše strasti o tome kako da postupite. Možete postići željeni rezultat ako razumete, a da ne povredite ponos svoje druge polovine. Mašta usamljenog ovna slikaće im veoma privlačne slike sreće. Bik. Jutro će teško proći mirno. U ovom trenutku će biti više stvari koje treba uraditi nego obično i morat ćete da požurite da sve obavite na vreme. Ne morate sve sami da rešavate. Možete se obratiti i starim i novim poznanicima za pomoć, oni neće odbiti. Druga polovina dana bit će posebno plodna. Imaćete vremena da uradite i više nego što ste planirali. Biće prilike da vidite stare prijatelje. Neki bikovi će ponovo uspostaviti veze koje su nekada cenili. Uspešna kupovina je verovatno uveče. Posao. Dozvolite sebi da se malo opustite i opustite, to će vam pomoći da se nosite sa nevoljama i rešite mnoge probleme. Bolje pokušajte da slušate svoje kolege i uspostavite odnose sa onima oko vas. Zvezde vam obećavaju povoljan period kako biste ispravili greške i procenili svoje mogućnosti. Zdravlje. Redovna vežba i ishrana će vam pomoći da se osjećate bolje. Ljubav. Sada nije dobro vreme da budete sami sa sobom. Inače, u trenutnoj situaciji, bolje je slediti instinkt, neće vas razočarati. Međutim, možda je mišljenje bliskog prijatelja upravo ono što treba da poslušate. Očigledno, treba obratiti pažnju na stare poznanike, još nije kasno da se ponovo rasplamsa vatra starih osjećanja. World Wide Web će doneti ne samo prijatnu komunikaciju, već i šansu za nešto više. Također, ljubav ne toleriše žurbi, ne treba gubiti vreme na prvu osobu koju sretnete. Vreme provedeno sa voljenim osobama neće biti izgubljeno. Pored toga, postepeno će se poboljšavati zdravstveni status rođaka. I očigledno, iskren razgovor je odličan način da se stvari reše. Blizanci. Šta god da planirate za ovaj dan, imajte na umu, malo je verovatno da će se željeni rezultati postići brzo, pa je bolje biti strpljiv. Treba biti oprezan sa novim poznanicima, bar dok ne saznate koje su njihove prave namere. Možete se osloniti na dugogodišnje saveznike, oni će vas podržati u svemu. Dan je dobar za razmenu ideja i razgovor o planovima. Slušaju vas čak i oni koji obično ignorišu tuđe gledišta i zanimaju se samo za svoje poslove. Moguće je da će započeti poslovni odnos, koji će na kraju postati prijateljski. Posao. Imate odličnu moć komunikacije i ne može vam ni jedan detalj promaći, a da se vi ne umešate u to. Ništa ne prepuštate slučaju koliko se uviđa iz vašeg polja posla i niste neko ko bi pobegao ovaj put ako zagusti. Dovoljno ste radili na sebi da možete da podnesete takav tretman koji ste možda podsvesno priželjkivali. Zdravlje. Povoljan dan da počnete da gubite težinu ili da preispitate svoju ishranu. Ovog dana ne bi trebalo da se previše ograničavate u hrani, verovatno će vam telo samo reći šta je najbolje za vas. Čuvajte se dimljenog mesa, može izazvati bolesti pankreasa. Pokušajte da provedete više vremena na svežem vazduhu ovog dana. Ljubav. Danas zaljubljeni blizanci treba da budu na oprezu kako ne bi podlegli čaroli i trenutka i ne bi se ponovo našli u poznatoj zemlji iluzija. Ovo je dobar dan za poverljive razgovore i nostalgična romantična sećanja, a kojim se doda iskrenost i jasnoće motive.
Čuvajte se prevare i samoobmane. Rak. Može biti teško sabrati svoje misli na početku dana. Oko vas vlada gužva koja vas sprečava da se koncentrišete i nije uvek jasno šta prvo da se uhvatite u koštac. Ovde vam vaše iskustvo može pomoći, definitivno će se pokazati korisnijim od saveta koje drugi velikodušno daju. Druga polovina dana je mnogo jednostavnija i plodnija. Ovo je vreme kada vam je lako da se dogovorite sa veoma različitim ljudima, da pretvorite nedavne rivale u saveznike. Poznanstvo će verovatno označiti početak prijateljske ili romantične veze. Posao. Danas će rakove mučiti razni problemi i nedovršeni poslovi, pa se potrudite da budete što efikasniji i aktivniji. Neće biti vremena za odmor, jer vam teške obaveze neće dozvoliti da sednete ni na minut. Bilo koja stvar će se raspravljati ovog dana, tako da pomoć saveznika nije suvišna. Uveče, posle napornog dana, lagani neobavezni razgovori i flertovanje vratit će vam snagu. Zdravlje. Ovog dana ćete moći mnogo da postignete u poboljšanju svog blagostanja ako se ne predate poteškoćama i nadate se da će se sve nekako samo od sebe rešiti. Sada mnogo zavisi od vas lično. Ljubav. Danas je jedina podrška rakovima u ljubavnim vezama njihova prirodna osetljivost. Zahvaljujući njoj, oni će odvojiti žito od kukolja i istinu od glasina. Ovo nije najbolji dan za blisku komunikaciju, ali mnogi rakovi će ispraviti njene nedostatke pravim tonom razgovora. Lav. Dan ide dobro. Pogodan je za složene stvari i sprovođenje smelih planova. Zvezde su na vašoj strani, uz njihovu podršku možete ostvariti ciljeve kojima ste odavno težili. Često možete lako da se nosite sa onim što drugi ne mogu. Lako je pronaći saveznike, ponekad vam ljudi sami nude pomoć. Moguće je početak prijateljske ili romantične veze. Mnogi ljudi vas vole i verovatno će biti ljudi koji žele da vas bolje upoznaju. Intuicija će vam reći kome možete verovati, a od koga se treba kloniti. Posao. Nemojte se plašiti da promenite pravac ili da počnete ispočetka. Zvezde savjetuju da pokažete karakter i odlučnost, posebno ako ste dugo želeli promjene. Danas je bolje da završite započete stvari i brzo preuzmete nove. Obuzdajte svoje emocije, verovatno su sukobi i sa kolegama i sa nadređenima. Zdravlje. Nema boljeg vremena za gubitak težine. Stoga, danas možete ili početi da se pridržavate dijete ili samo sebi priredite neki dan posta. A s obzirom na to da će danas pankreas pokvariti, idealna dijeta bile bi kuvana heljda i pileća prsa. U isto vreme, morate se uzdržati od previše aktivnosti. Hodanje je najbolja vežba danas. Danas možete dobro protresti svoje telo. Ovo može biti potpuno odbijanje da jedete i pijete puno tečnosti tokom dana ili intenzivno vežbanje. Najbolja opcija bi bila timska igra. U ovom slučaju, morate biti oprezni sa vatrom, jer je rizik od opekotina veoma visok. A kraj dana se može kombinovati sa bilo kojim vodenim postupkom. Ljubav. Ako na ovaj dan svoju zajedničku budućnost vidite kao prilično nejasnu, ne treba da krijete svoju anksioznost od voljene osobe. Sigurno će vaš partner imati ubedljive argumente da vas ubedi. Usamljeni lavovi će smisliti kako da privuku pažnju potencijalnog partnera. Devica, pratite svoje emocionalno stanje. Važno je održavati dobro raspoloženje, ne obeshrabriti se i ne prepustiti se sumornim mislima. Potražite izvor inspiracije, učinite sebe srećnim. Nije tako teško, ponekad je dovoljna i sitnica da svet zablista jarkim bojama. Mnogo zavisi od vašeg okruženja. Trebalo bi da se klonite onih koji su uvek pesimistični, žale se na život i nalaze mane u svemu. Takvi ljudi vam mogu pokvariti raspoloženje i zbuniti vas. Mnogo je prijatnije i korisnije provoditi vreme sa onima koji su puni energije i sa optimizmom gledaju u budućnost. Posao. Danas će vaš poslovni partner biti sklon da izvuče lažne zaključke iz vaših postupaka, što znači da je sasvim moguće da će pogrešiti u proračunu strategije svog kretanja u zajedničkom poslu. Pomozite mu da izabere pravi kurs, ovo je i u vašem interesu. Zdravlje. Redovna vežba će biti korisna. Ljubav.
Danas će neke device moći da shvate da sve što se dešava između njih i njihove srodne duša nije slučajno i da je posljedica životnog iskustva. Ako ste i dalje slobodni, tada će vas posjetiti prijatan osjećaj prepoznavanja i srodstva prilikom susreta sa potencijalnim izabranikom. Vaga, srećan dan. Nema šta posebno da brinete, prvo, zvezde su očigledno na vašoj strani, a drugo, i sami radite odličan posao. Možete se vratiti nekim starim idejama, njihova implementacija će značajno pojednostaviti vaš život i dati puno pozitivnih emocija vašim voljenima. Izdaleka su verovatno dobre vesti, kao i zanimljive ponude na koje ćete odmah pristati i nećete požaliti. Pojavljuje se mnogo dobrih ideja. Često možete odmah početi da ih primenjujete, a ovdje se ne gubite vreme i odmah počnite da delujete. Posao. Pokušajte da pronađete kompromisno rješenje. Zdravlje. Nemojte žuriti sa zaključcima, verovatno je lek koji uzimate, neće imati efekat onoliko brzo koliko biste želeli. Međutim, sačekajte malo i zaista ćete primetiti poboljšanja. Ljubav. Zvezde poručuju Vagi da se danas maksimum njihove ljubavne sreće javlja u jutarnjim satima. U večernjim satima njihova pozicija može biti privremeno poljuljana iz više razloga, od okretanja spoljašnje situacije u nepovoljnom pravcu do detalja njihovog naglo promijenjenog zdravstvenog stanja. Škorpija, ne žurite. Nije loš dan, ali definitivno nije dan za reći ili učiniti prvo što vam padne na pamet. Dajte sebi malo vremena i verovatno ćete smisliti plan koji ćete željeti da sprovedete u delo. Verovatni su prijatni sastanci. Neke škorpije će moći da vide ljude koji su im nedostajali. Svaka informacija dobijena danas može biti veoma korisna. Često najvažnije vesti dolaze od ljudi koje niste očekivali. Brzo naučite nove stvari i pokupite mnogo toga u hodu. Posao. Jedan rutinski posao vam neće teško pasti pa ćete malo više raditi, a naročito sa jednom devicom. Savjet je da ne dovodite do apsurda celu situaciju što se aktivnosti tiče i da se opterećujete sitnicama. Neke ljude će vam zameriti na nekim sitničarenju. Zdravlje. Odvojite vreme dok jedete i pokušajte da pazite na ishranu. Vaša pluća će danas biti posebno ranjiva, zato budite oprezni za svojim stolom. U prvoj polovini dana prehlade će se verovatno pogoršati, pa se čuvajte promaje i otvora za ventilaciju. Slobodno potražite medicinsku pomoć ako se ne osjećate dobro. Ljubav. Zvezde danas ne savjetuju škorpionima da povuku prvi potez u ljubavnoj igri, čak i ako okolnosti idu na ruku. Također preporučuju da ne izražavate svoja osjećanja previše nasilno, u trenutnoj situaciji to može biti neprikladno. Malo intrigantne skromnosti i tajnovitosti ne bi škodilo. Strelac. Neće uvek biti lako slagati se sa drugima, ali ćete ipak uspjeti da izbjegnete svađu sa bilo kim. Ovo će zahtevati dosta napora, posebno u prvoj polovini dana, kada dugotrajne razlike mogu eskalirati. Ali sve sporove ćete voditi mirno i konstruktivno, nećete postati lični, a vaši protivnici će slediti vaš primjer. A do večeri će se povećati uticaj pozitivnih trendova, a komunikacija će postati mnogo prijatnija. Dan je pogodan za složene i važne poslove, rješavanje ozbiljnih problema. Nećete biti ometeni, odmah ćete se fokusirati na ono što je važno i ništa nećete izgubiti iz vida. Posao. Neko vam je uputio par zamerki koje ste možda i zaslužili na neki način. Bili ste doslovno nemarni u celom procesu i više ste se opuštali bez velikog razloga. Neko vas je ocinkario i ne želi da vas vidi u sredini gdje radite. Nije na odmet da se izglede stvari još uvek na vreme. Zdravlje. Vaše zdravlje nije loše, ali potrudite se da imate kvalitetniji san. Odmaranje je važno za održavanje dobrostanja, pa posvetite pažnju svojim spavanjem navikama. Ljubav. Na današnji dan, ljubitelji strelca u stanju su da klonu duhom i privremeno izgube svoj prirodni optimizam, što je obično jedna od glavnih tajni njihove privlačnosti u očima predstavnika suprotnog pola. Zvezde im savjetuju da se sete da je ovo privremena pojava i da će jednog dana sigurno proći. Jarac. Pokažite upornost i postići ćete ono što je ranije izgledalo gotovo nemoguće.
Dobro ćete se nositi sa onim što ste ranije planirali, ali ćete i brzo shvatiti nove stvari. Biće korisno preduzeti inicijativu u poslu. Vaše ideje će sigurno dobiti podršku. Nema potrebe da žurite sa raspravom o bilo kakvim ozbiljnim pitanjima. Malo je verovatno da će oni biti odmah rešeni, budite spremni na duge rasprave. Moguće je da će čak i jednostavne stvari morati da se objašnjavaju više od jednom ili dva puta. Moći ćete to da uradite smireno i sa humorom, tako da ćete izbjeći napete trenutke. Posao. Nemojte ni pokušavati da planirate bilo kakvu zabavu za večer danas, tog dana će biti toliko posla da ćete vrlo verovatno morati da ostanete posle posla da završite svu dokumentaciju i ispoštujete rok za projekat na kome radite. Zdravlje. Ne računajte na pomoć s polja, radnje koje predlažu drugi mogu naštetiti vašem telu. Danas će sve dijete i dan i posta doneti uspeh, povratit ćete snagu i nositi se sa svim poteškoćama. Predveče će slatkiši biti od koristi, pa pokušajte da ih ne odbijete, posebno ako su niskokalorični. Ljubav. Zvezde poručuju jarčevima da su danas na pravom putu u ljubavi i savjetuju im da češće slušaju svoj unutrašnji glas. Ako ste bili u žurbi i zabrljali stvari, sudbina vam daje priliku da pametno ispravite situaciju. Ne sumnjajte u ono što radite, vaše samopouzdanje, kao i vaša anksioznost, prelivaju vašeg partnera. Vodolija. Povoljan dan za komunikaciju. U stanju ste da nađete zajednički jezik sa najrazličitijim ljudima, slažete se čak i sa onima sa kojima ranije niste mogli da se dogovorite. Mnogi su spremni da poslušaju vaš savjet. Mogu se pojaviti pouzdani saveznici i pomoćnici koji će uskoro postati vaši bliski prijatelji. Dobro se nosite sa složenim stvarima, brzo shvatite šta je šta i naučite sve što može biti korisno. Dobro pamćenje i veštine posmatranja će vam više puta biti od koristi. Primećujete ono što drugi nisu vidjeli i donosite prave zaključke. Posao. Ne žurite da donosite ishitrene i preuranjene zaključke danas. Oni mogu naštetiti vašem budućem profesionalnom i ne samo profesionalnom životu. Pokušajte da percipirate svoju okolinu tačno onakva kakva jeste, ni više ni manje. Imaćete vremena da razmislite o tome sutra. Zdravlje. Nemojte se plašiti da pitate ljude koji su vam bliski za savjet. Recite nam o svom problemu, šta vas brine. Oni vam mogu pomoći. Ljubav. Ovaj dan može lišiti vodoliju poverenja u ljubavne afere jer će u obzir doći neformalizovan faktor, na primjer emocionalna pozadina ili stav drugih. To može biti i dvosmislena nijansa prošlosti kojoj sami vodolije ne pridaju značaj, ali na koju njihov partner ne može da zaboravi. Ribe. Dan je dobar za javno nastupanje, sastanke sa potencijalnim poslovnim partnerima i poslodavcima, kao i samo za komunikaciju sa ljudima koji vam se dopadaju. Pokušajte da se ponašate opušteno, tako možete ostaviti pravi utisak. Teško da će proći dan bez iznenađenja. Budite spremni da prilagodite svoje planove, ostavite neke stvari po strani i fokusirajte se na druge. Poverenje u svoje sposobnosti će vam omogućiti da izbjegnete mnoge napete trenutke, uštedite energiju i postignete svoj cilj. Posao. Danas će vam u vašem radu biti od koristi svo znanje koje ste dobili u školi, institutu ili univerzitetu, čak i ako vam se tada činilo da je potpuno beskorisno i neprikladno za stvarni život. Pa možete se osloniti samo na svoje pamćenje. Zdravlje. Meditacija i opuštanje će dobro doći. Ljubav. Ako osjetite vetrove promjena, pokušajte da se ne zanesete predaleko u svojim snovima. Pravi život će vam izgledati kao bajka pored voljene osobe. Zvezde preporučuju usamljenim ribama da bolje pogledaju predstavnike suprotnog pola koje danas upoznaju.